Gde ste, drugari? Nedelja, 24. januar, jedan onako divan dan, polusunčan, mestimično sunčan. Nažalost, izlazim kasno iz kuće, imao sam da radim dosta. Kec je, brate, kasnim na pijacu. Ajmo, kerovi. Šta je, govna? Ćemo napolje, a? Idemo napolje. Kjeli, ćemo napolje. Napolje, govno. Pa da. Tako je. Desio se juče jedan zez, brate. A to je da sam, kad sam se šišao, stavio mašinicu za jedan manje i to rezultuje sada time da se meni na suncu glava presijava. Nije ništa strašno, naravno, kosa će porasti, a ja neću biti nešto ružniji ili lepši, ali to ti je neka zanimljivost, eto, vesti dana. Ajde, Miki. Dobar dan, doktore! Vuk ovde, šta radiš? Šta radiš, burazeru, jel ima neko mesece za mene? Da, ima nešto malo, ne? Čuješ, brate, ima nešto malo. Jao, ljudi, koliko je lep Dorćol na proleće, brate. Jedini problem, ovo je treće proleće u januaru već koje imamo, ali nije loše. Lepo je, sunčano je, gotivno je. Tako je to, kerovi čuvaju kola, brate. Mora da sačekaju, ne može drugačije. E, to, samo nemoj polako sada, druga šansa, ajmo da kupim jaja. Hoćeš da okrenemo ovako? Ne, u tome, koliko su? Hoćeš da popiju što jedno? Nemoj, molim te, samo nemoj da besniš, jebiga. Čale, ja hoću kupim jaja, bre, ništa 30 drugo. 30 komada. Koliko para? 600 kg. Pa pošteno i dobra jaja, čoveč, samo nemoj da lupaš, da prska. Ajde, bre, popiješ tu šturinju, pa ne nešto radiš, ajde, spremaj to. Ja sam studirao fakultet 8 godina mesto 5, pa nisam mogu da... Ma ne bre, više... Svaka čast. Ma više u prvi razred 5 godina. Pa to ti je to što se računa. A, dobra priča, evo ga Čale, i neke sa srećom i samo lagano. Lagano, to je najbitnije. Samo da ti kažem, on ti je PP, propali policajac. To nema veze. Ili propali penzioner. Nije, penzija nikad ne može da propadne, brate. Tako je. Pa ne. Dobar dan, mladiću, kako ste? Evo, dobro smo. Dajte mladi slani, mladiću. Dajmak, jel? Tako je. Izvolite. Hvala. Hvala, Dragane, prijatno takođe. Dobar dan, doktore, gde si, kuća stara, šta ima? Opa, idemo. Terapija za batu. Samo pitan, još jedan ili dva? Pa, na takva pitanja uvek odgovaram sa dva. Da. Gde je moja gama, da? Vidi ti tu ekipu. Eto ga, ljudi, pijaca uspešno obavljena. Dakle, po kratkom postupku, dosta brzo to odradim, s obzirom da poznajem svi ljude na pijaci i mislim da je to jako važna priča. Nego, šta sam hteo da vam kažem, na Netflixu sam gledao serijal, dokuserijal se zove Explained, a emisija se zove Future of Meat. I baš sad kad sam bio kod doktor Prleta u mesari, razmišljam nešto, zanimljiva je jako priča i ono, otprilike objašnjava od samog početka, od kad smo bili hunter-gatherer, do trenutka kada sada gajimo milijarde kokoši, pilića, teladi, jagnjadi i svega ostalo, kako bi mogli svaki dan po ceo dan da jedemo meso, koliko se to sve promenilo i u kom pravcu ide, tako da iščekirajte. Dakle, Netflix Explained, Future of Meat. Ale, usklađeno! Brate, ovakvu usklađenost odavno nisam vidio. Ja rekao, napravim i nešto da jedem po tvom nahođenju. Dobio sam doručak od 750 evra minut, vidio. Zašto je? Ja, nisam nikad jedan. Bila mi je samo drugarica par puta, pa znam kako je to. Minimum 750 evra minut. Malo se pokvario dan, a te, brate? Pokvario si dan. Što si sjebo dan? Ajde, dođi vamo, kerovi. Dođi vamo. Ne zgazi neko kjero, hop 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 hop, brzo. Tako. O, brate,
Idemo do prvog tima. To je, brate, ti ne ideš? Martin ide da se sprema da ide vo Makedonijata. I ovom prilikom ćemo da iskoristimo da pozdravimo sve momcite i devojcite iz Makedonijata. Ja sam dobro rekao, nisam, a? Jes, jes. Dakle, pozdravljamo celu ekipu iz Makedonijata koja nam daje veliku podršku i veliki broj pitanja, što je sasvim cool, brate. Svako kome možemo da pomognemo u voice message-u do minut, dva, biti će mu pomognuto, tako da ohrabrujem vas, pitajte za svoja leđa i sve ostalo. Sa Kinezom sam snimio video o donjim leđima i onda mi sad stiže otprilike 35 poruka na sat kako da ljudi srede svoja donja leđa. Ali, mene to ne smara, zašto sam ja imao mnogo zeznuta leđa, baš sam dosta imao problema i u fazonu sam svako kome mogu da pomognem ovako na blic, koga mogu da uputim, vrlo rado ću to uraditi i ponosno. Eto, toliko o tome. I, brate, svaki dorčolski krug i krugić završava se na ovome mestu. Dobar dan u preduzeće. Šta si se popeo na taj plafon? Silazi s plafona. Daniele, silazi. Može, može. Ne vidiš se ništa, ja ne znam šta je ovo u preduzeće. Moj bratić Fičko, sjećate da ga se iz video nabače? Je bilo taj video. Je bilo loše, bilo je dobro. Uskoro ide video Trzaju, dosta ste me cimali za to. Takođe video o handstand walku, tako da očekujte to. Kako je lepo kod mene u preduzeću. S srećom to ne govorim samo ja, to kažu drugi. Meni nekako ne prođe ni jedan dan da ne svrtim, bar onako malo iz ljubavi. Ne samo iz posla, nego ono, dođem tu, malo ljubav, malo divni ljudi, malo divni događaji, malo ovo, malo ono. Idemo dalje, brate. Nikad vam ne bi snimao klip iz lifta, ali ovaj trenutak moram obekovečiti. Moj lift toliko smrdi na dedu da to nije realno. Katastrofa. Uvek da nosiš masku. Opa, brate, stigli smo. Kao što ste videli, u ofisu sam, dakle, došlo je to vreme u toku dana, to jest u toku nedelje, kada treba raditi. Sad ću da iskoristim jedno par sati dobro, da se organizujem za sledeću nedelju, jer kapiram da ukoliko popišem sve što treba da radim, ukoliko to sve lepo isplaniram, ukoliko se sad organizujem, onda sledeće nedelje može da se ide po spisku. Kao što vidite, prostor oko mene trenutno prazan. Želim ovde da napravim jedno mesto, odakle mogu da pričam sa vama, to jest sa kamerom. Dakle, u nastavku očekujte ovde neke police, neke slike i tako dalje. I onda dosta vas je tražilo video o knjigama koje su me promenile, koje su najbolje uticale na mene i možete očekivati baš jedan takav video uskoro. Baš sam krenuo da se spremam za to. Ima dosta tih knjiga, ali smatram da neke, ajde, pre svih mogu da vam preporučim i bit će mi zadovoljstvo veliko da po neku informaciju izvučete iz toga i na kraju krajeva da neke od vas to malo promeni. Ja tako gledam na sve te knjige, podcaste, vide i sve ostalo. Mogu oni da ti oduzmu i sat, i dva, i tri, i pet, ali na kraju, ukoliko imaš tu jednu rečenicu ili jedan pasus, jednu ideju, jednu misao koju ostavljaju jak utisak na tebe, koje ćeš primenjivati celog života, to je onda po meni jako uspešna priča. Koliko ima sad onih knjiga popularne psihologije, samopomoći i svega ostalog, koje u suštini su debele, jako su debele, opširne su i imaju dosta informacija i ljudi baš dosta tu pišu, ali na kraju krajeva ako uspeš da uključiš, kako ja pričam, bullshit filtere i da jednostavno sve te informacije koje ti nisu neophodne i ne sviđaju ti se tako da ih vidiš, odvojiš na jednu stranu i neku glavnu ideju ili baš tu ideju koja je tebi potrebna odvojiš i usvojiš za sebe, mislim da je to onda uspeh i tako sam se uvek odnosio prema svim tim stvarima i imao dosta uspeha. S tim u vezi, jedna od mojih omiljenih youtuberki, Catherine Manning, ona priča u suštini o razvoju na YouTube-u, monetizaciji, drugim nekim svojim blogovima i tako dalje.
Snimila je jedan zanimljiv video skoro koji sam pogledao predno desetak dana, koji se odnosi na organizaciju sebe. Uglavnom se odnosi na ljude koji multitaskuju kao ja. Kao što znate, ja imam dva džima, radim za Noko kao brand manager, snimam za YouTube, imam svoje kampove, imam još nekoliko stvari kojima se bavim onako, ajde da kažem, isto ambiciozno. I onda jednostavno tu se negde pogubiš, radiš dve, tri stvari u isto vreme, radiš ovo, a razmišljaš o onome, gubiš vreme, skrećeš sa glavnog puta itd. I ona je napravila jedan dobar savet da podelimo svoje vreme. Dakle, da li ćemo da odvojimo da jednog dana radimo jedno, drugog dana drugog, trećeg dana treće, evo kako ja to zamišljam, jednog dana ću da radim marketing za prve timove, da razmišljam šta ću da unapredim, drugog dana ću da pišem koncepte za YouTube, ono što ću da pričam sa vama, onako da to bude lepo, koncizno, planirano. Trećeg dana ću, na primjer, da snimam, četvrtog dana ću da radim, ne znam, nija četvrto, ili jednostavno može dan i da se podeli na pola, pa recimo ta neka jutarnja porcija posla može da bude odvojena za nešto, druga popodnevna za nešto drugo. Uglavnom, taj multitasking čini da ne radiš ništa kako treba, a da sve tu i tamo radiš. I to se baš meni desilo u zadnje vreme. I evo, posljednja nedelja, samo sam jednostavno odvojio dane kada ću čime da se bavim. Ogroman napredak i mislim da ću to još bolje da organizujem sada i da ću još jače to da primenjujem. Tako da eto, ako nekome od vas to može da pomogne, verovatno ima ljudi koji se bave sa više stvari u isto vreme. Ovdje ima dosta kvalitetnih ljudi, dosta kvalitetnih ljudi me kontaktira, dosta svestranih ljudi. Tako da eto, mogli bi o ovome da razmislite, da naravno napravite svoju verziju toga kako vam odgovara. I da od sutra budete bolji. Šta mislite o tome? Hvala vam, drugari, što ste bili uz mene ovoga nedeljnoga dana. Ja idem sad malo da se bavim laptopom i tefterom. Vas pozdravljam i vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!